Koja djela? Ajaj, klanjaj. Sve to zares ti jeo nešto. Gladna godina je. Ajde njama njama. Čekaj da mi prođe. Usažvać. Hej. Ajaj, samo ti klanjaj. Pa ne može pred publikom. Digni ga malo, nemoj tako ležeći da je. Neće više. Tako je. Ja ti kurac neće. Ovo nastavi u kavici, kurac. A ti ga greš, boli kao kurac i jede. Sve lepo. Naslonio se. Čekaj.